Radnički, za razliku od Evrokupa gde posle četiri kola zauzima lidersku poziciju, na Jadranu igra u promenljivoj formi. Polovičnim učinkom u šest odigranih kola u taboru Crvenih svakako ne mogu biti zadovoljni, pa otuda imperativ pobede u duelu sa ekipom koja igra najbolju odbranu u ligi. Mislim da na našem terenu možemo da se nadamo pobedi, baš iz razloga što pred našim navijačima igramo dosta bolje nego u gostima, što se pokazalo u Jadranskoj ligi. U Radničkom se nadaju da će imati dovoljno vremena da se oporave od napora koji je iziskivao put u Litvaniju. Podgoričani su uvek bili neugodan rival, bez obzira gde se igralo, pa će za pobedu biti neophodna veoma dobra igra, pogotovo u napadu. Juče smo cijel dan proveli u putu, naravno da je teško, ali šta da radimo? Svi, cijela Evropa igra i svi imaju te probleme, tako da moramo da se adaptiramo na to i već da se okrenemo na utakmicu koja je mnogo bitna. Mislim, nama je svaka utakmica bitna, ali pogotovo sledeća utakmica protiv budućnosti koja je u nedelju. Utakmica sedmog kola Jadranske lige, Radnički budućnost, biće odigrana u nedelju od 19 sati u Sportskoj hali Jezero.